Kad sam bio momak nije bilo interneta, nije bilo Facebooka pa samim tim ni četa. Nije mogla da se vodi ljubav preko žice, pa sam jadan morao da ljubim komšinice, da snalazim se kako znam, tehnološki hendikepiran. Šta ću jadan, nije bilo ni jade sela, pa sam morao da idem i do trećeg sela, da se nekoj mačkici unesem u lice, da joj kažem jao što si dobra ljepotice. Šta ću kada bio sam tehnološki hendikepiran? Nisam imao kola, nisam imao telefona, ali je svakoj lola prilazio bez pardona. Nisam imao karticu da njome važno klapnem, prilazio sam jer znao sam šta da im šapnem. Nešto nemam, nešto znam, tehnološki hendikepiran. Nisam mogao da lajkujem, morao sam da volim, ništa porukama, nego sve rukama golim. Morao sam da se vatam, jebatam, lomatam, sad je sve to mnogo lakše i tekako shvatam. Šta da radim, bio sam tehnološki hendikepiran. Nije bilo rapičera, muziku da skidam, morao sam svirati dok žice ne pokidam.